Šta? Kaj to sam sad isto ispiti? Može meni igrač, neki sedati na leđeću proti mene, pored menadžera i... Da. Šta je bilo? Ustane mene, pa šta je bilo? Čuti me! Sjeti. Da je tak, imaš patron, ima radni sprava, ima sastanak, da je trenirač. Za vreme zapasa, i na leđeću, šta samo nešto? Šta? Mačko koji se pripravo najstari ključ. Ovi neki, to sam pritisnuti... A? To je pravda, to je tak. Zato što je Karol dobri čovjek neki. Sedi na klupi, odradio si svoje, igrao si, pokazao si, sedi. Završi se zapas, coach, menadžer, kažu, igrač, pobjedaj. Kažu, pita, šta nije u redu, šta misliš? Ti kažu, ti. Šta je ono, šta pričamo za vreme zapasa? Šta pričamo za vreme zapasa? Jer to smačka tako, da se ne stani. A? Pa misliš, ja stojim, vodim utakmicu, ovako? Koncentriš mi se u utakmicu, koga? A ovo mi se vidim ja, da se kupe? O, jedan, dva i kako nešto kao, ne znaš što je vrlo vidim to, da je loptu, kao ne znaš. Sam ja, da? Sam ja od juče, jedan 15 roka ovo. I šta sad ja treba? To je moja greška. Da nisam po milu roka, kad sam rekao se tako, volijem počeo, kad je počeo ovaj, aj zdravo. Aj zdravo, bruno. Možeš da igodeš u timu, da se bojuješ i lećiš. Kad nema tu, pravi sprava se, to se mi njima reći, dva meseca ne pojavi. Ne može kao sam dušao, to treba da odjela na sprava, isto da pobjeda. Od prezidenta to će, gospodine ti, ima tako, tako i tako, za to si plaćen ili što? Da. To je smrti, kako pravi se, to je tako. Ne samo da vide kao sam dušao, da ti te i ove gore, šta mi kaže, šta mi zatjeva? Svaki osjeb, mislim, nismo ovako na jer vam kažem, na rečima smo dobri, okej, drugari smo, ali na pojavnosti, na paketu, na zapasu, nismo, to se vidi. Kad je vela problema smo imali, ali se vidi. Nema taj pozitivni kolet, pozitivni duk. Nema ni jedno, kada neko ono bi grešio dve, da mu igrač kliče, kaže, dobro je majstor, idemo dalje. Dobro, ima vela, kad je dobro, a kad je bilo,